Gospodine Aleksiću, šta ova presuda znači, da li je to pravosnažna i da li je to ostvarenja interesa i prava rezervista? Ovako, ova presuda nije pravosnažna, ovo je prvostepena presuda. Ova presuda biće pravosnažna tek po isteku 3 meseca od dana donošenja, a ova presuda je doneta 10. jula 2011. godine. Meni je dostavljena 28. augusta 2012. godine takođe i Vladi Republike Srbije. Ona će biti pravosnažna po isteku 3 meseca od dana dostavljanja, a to je negdje oko 28. novembra. Vlada Republike Srbije je obavezana u roku od 6 meseci od pravosnažnosti ove presude da svim licima, učesnicima rata, da isplati ratne dnevnice koji na to imaju pravo, bez bilo kakvih dalje diskriminacija. Konkretno, povređeno je pravo iz diskriminacije, jer to je član 14 Konvencije o ljudskim pravima, član 1 protokola 1 Konvencije je pravo na imovinu. U konkretnom slučaju došlo je do povreda, ta presuda je obavezujuća za našu državu i država mora da postupi po njoj i iznađe načine i mogućnosti kako da isplati ratne dnevnice svim licima koji imaju na to pravo. Gospodine Aleksiću, za nas malo neuke, tako da kažemo, šta je potrebno da postane ona pravosnažna, osim da prođe određeno vreme? Da li Vlada Republike Srbije ima kome da se žali ili je... Vlada Republike Srbije i mi kao učesnici u tom postupku imamo pravo žalbe, a to je rok 3 meseca od dana dostavljanja. Istom sudu, tako? Da, sudu u Strazburu. Veliko veće suda raspravljaće po toj žalbi ako se Vlada Republike žali na ovu presudu. Evo još malo da nam pojasnite, sud verovatno nije ulazio u suštinu ko je u pravu, ko je u krivu, ali ako ste jednom dali novac, dužni ste i drugom da date u istom slučaju. Da, tako je. Pošto je Vlada Republike Srbije 11. januara 2008. godine zaključila sporazum sa opštinama Prokuplje, Žitorađa, Doljevac, Krušumlija, Blace, Lebane, navodno da su to nerazvijene opštine, a osim opština nije zaključila takav sporazum i došlo je do povredu tog prava da su diskriminisani građani, učesnici rata iz drugih opština. I to je osnovni razlog zbog čega je ova presuda usvojena. Pravo na tu nadoknadu kada pravosnažna bude ta presuda i kada se postigne dogovor sa republičkom vladom, da li imaju ljudi koji su samo tužili ili svi ljudi koji su učesnici? Ova presuda se odnosi na sve, znači sva lica koja po tom osnovu imaju pravo i vlada biće obvezna da svima isplati. Ko je učestvovao imaće pravo da im se isplati ratne dnevnice. Mnogo je dileme u javnosti i oprečnih mišljenja, da li na nove dnevnice imaju pravo po ovoj presudi i oni ljudi koji su već te dnevnice dobili kao pomoć ili ne? Ne, znate, i su svi ljudi isti broj dana učestvovali, nekima je isplaćeno, znači neki traže i delimično, to će sa svakim pojedinačno, verovatno tim koji će vlada odrediti da pregovara, da razgovara. Kako ćemo to, još to ne znamo, stvarno o tome ne možemo da pričamo, to mora pitati vladu, na koji način će da reši ovo pitanje. Porazum biti, ali o tome znači, ne bi mogli da pričamo ono što ne znamo. Za sada nemate kontakta sa predsedom? Nemam te informacije, to je novost, a obratite se vladi, pa verovatno i oni imaju svoj predlog i način kako to da reši. Po vašim procenama, koliko ljudi trenutno je oštećeno? Pa ono što ja zastupam 8.500 ljudi, stvarno ne bi znao koliko je to dalje, koliko je sve to bilo. Prošlo je mnogo vremena, 13 godina od tada do danas, ali pravde je potrebno mnogo vremena, ali je dostižno. I posljednje pitanje, po nekim vašim procenama i iskustvu, kad bi otprilike onako realno, ne sigurno, realno bilo u mogućnosti da ovi ljudi i taj novac vide? Da vam kažem, ne znam kako će biti oko isplate novca, da li će, tu ima više, mi smo spremni na kompromis i dogovor, znamo kakva je situacija u našoj državi, znamo da je teška situacija, znamo da je besparica. Ima mnogo načina i mogućnosti, postoje na mnogo načina kako se reši to, ali to kad dođe vreme, stvarno ne imamo to.